znam u stvari ni gde idu ljudi, gde će biti taj izlet. Jovana, reci nam sve. Evo, Ivan, da, ovde smo na Čukarici, atmosfera je zaista divna, vesela. Penzioneri spremno čekaju, već polako su počeli da ulaze u autobus, ali evo, ispratit će ih upravo predsednik opštine Čukarica, gospodin Srđan Kolarić. Dobro jutro vam želimo. Evo, kao što vidimo, penzioneri se žurbano spremaju. Gde idu i vi ste im obezbedili prosto putovanje? Da, evo, gradska opština Čukarica već četvrtu godinu organizuje izlet za naše penzionere, za naše seniore. Danas organizujemo izlet u Vrnjačku banju u trajanju od dva dana. Penzionerima je obezbeđen prevoz, obroci, druženje uveče uz muziku, izlet u Žiču, tako da će imati prilike da se lepo provedu. Vrlo nam je bitno da nam naši penzioneri budu zadovoljni i nije ovo jedina aktivnost vezana za penzionere što organizuje gradska opština Čukarica. Tu su i teleasistencije za pomoć našim sugrađanima, geronto domaćice, 132 korisnika sa teritorije opštine Čukarica koristi usluge geronto domaćica. Tu je i novo otvoreni klub za starija lica. Tako da gledamo da ove, da kažemo, dane našim penzionerima poboljšamo, da im svaki dan bude lep, vesel i da budu zadovoljni i da im se opština Čukarica kao servis građana uvek nađe na usluzi. Tako je, Čukarica uvek misli na penzionere. Posle vanrednog stanja ovaj će im provod dobro doći, ako možemo da kažemo provod. Da, posle vanrednog stanja ovo je jedna lepa prilika da se ponovo druže, a mi kao gradska opština Čukarica im to omogućimo. Hvala najlepše. Sa nama je i penzionerka gospođa Lola koja ide na ovu mini ekskurziju, pa da vidimo kakvi su njeni utici. Dobar dan. Evo, vi krećete još malo. Dobar dan još jednom svima i našim putnicima. Ja sam zadovoljna sa ovom turističkom organizacijom vrlo. Posebno ovaj momak koji radi u turističkoj organizaciji. Tako da bi svima savjetovala da koriste to i da ta putovanja ne izbegavaju. Meni se lično dopada i ja eto prosto apelujem da svaki put mene pozovu kad putuju. Koristite sve pogodnosti koje opština Čukarica nudi za penzionere? Pa iskreno, ja nisam u tom faku bila do sada, ali što mi god ponude, ja ću da iskoristim. Hvala vam najlepše. Da. Eto, Ivan, čula si, kreću put Vrnjačke banje, tako da mi želimo srećan put i ono što najbitnije, želimo im da ih vreme posluži. E, da, dala si ti meni dobro šlagu, mi želimo takođe srećan put, divne.